Zdravo narode, to jest dobroveče. Evo u večerašnjem klipu ćemo da pucamo ove rakete povodom pređenih milion prikaza na mom kanalu. Hvala svima što pratite moj kanal. Za vrlo kratko vreme sam prešao milion prikaza, zahvaljujući Jovanu i njegovom kanalu. I sada ćemo da upalimo ove 5 rakete, da to bude kao neki specijal povodom pređenih milion prikaza. Idemo dalje na preko milion, 2, 3, 5, 10 miliona prikaza i tako dalje. Krećemo sad.